Ste ljudi, čao Fjodi, dobrodošli na PhoneGames.srbija. Danas igramo Minecraft Edition na serveru Live Vote Capture the Flag, da, CTF, sigurno znate za to. Poznat je server širom servera sveta, nem pojma nije, ali da, sa nama je moj brat Veljko. Šta se dešava sada je? Gde si ti je? Koliko si daleko od šeto? I tu bi ovaj lik, je. Rasturio sam ga, je. Još sam uzeo i štit. Joj, šta sam dobio, je. Si ti u Europi gdje sam ja? I dobio sam strelu koja je pukla, ko zna otkad. Sam što, a? Gde si, Veljko? Gde si ti? Ti si rupi, sezaš se. Ne mogu si rupi. Jesi, je. Vidim te. Šabane, aj ti pomognem, je. Evo, pomogao sam ti, pravi rupu. Pao sam ovdje. Ajmo, idemo, ne. A daj. Samo po... Šta to? Ajmo, ej. Ajmo da napadnemo veliko, hoćeš? Let's go! Upao sam u rupu, čim sam krenuo, zbog nekih šabana. Šabani, šta mi to radite? Moram se ubijem. Što? Kada? Pa skoči, ubi se, ajde. Joj, ovaj lik hoće me skini, je. Bravo, je. Jebaću. Izvinjam se. Ajde onda, sad će nam izaći, pošto server restartuje su svi dobili svoje igre. Da. Tako da strela mi neće biti potrebna. Nadam se ako uspe dostane živa. Čekaj, ja ne ubacim sve. Opa! Evo ljudi vidite sami. Ajmo dođemo, je. Evo me, Evo me. Okej, pa gdje sam? Ti si otišao? Gdje si? Nisam se došao sada, a? Koji si ti? Plavi. Ti? Zavisi. Pogledaj. Pišu šta. Koji si, Veljko je ti? Izaći. Okej, ljudi, treba da uradim ovu provjeru da bi mogli igram zemlju. 4, Sad. Evo ga. Si ušao? Koji si ti? Ti si crve. Ajde idemo. Sada moramo radimo protiv Veljka. Pošto nažalost Veljku to protiv. Od koga briga, mi ćemo da sad skinemo mačem našim. Ja imam jedan mač. A? Imam jedan mač. Jo. Ima kamen imaš, laže ljudi. Pa mogu napraviti jedan. Ovo nešto gradi? Pa kenjaš, Filipe! Ne mogu. Kenjaš kitop! Lovi, ladno, pravi malo put. Da su ovi napravili ovdje, jesu? Jeben ti. Neko tu bi... Ma ja sam skočim. Neko pao sada dole, ko je pao ovo? Gdje, na level desna strani. Nemam pojma. Na tvojoj desnoj, na tvojoj levo. Šrbane. Neki lik hoće me napadne. Aj dođi na tvoje desno. Neću, to je moj levo. Da sam ga skinuo. Nisam. Pao sam, ali sam ga udario bio. Što je... veoma... glupo. Gdje si otišao? Gdje si otišao, Vinko? Gdje si otišao kad te pitam? Uništio sam prijatelja. Šalim se, bre. Ajde dođi, majmune. Šta tu radiš?
Tačno me vidiš. Skoči! Ali te skinu! I onda... Udario sam te sad! Nisi ti tvoj glupi prijatelj. Sad ću ga skinuti s leđem. Pasuje sve nas i mene ubije još i uzme vunu, flag, šta je ovo? I ne mogu da poverim, ljudi. Gdje cvjetiš, a? Dok me znaš, a? Pa ja tebe znam. Sve švebar! Onaj klinac. Otišao ti je prijatelj upravo. A sam ti skinuo mene 2 udarca jednim. Moj prijatelj je časan prijatelj. Tvoji su izdajnici. Izdajnici, ti si rekao malo pre da su plavi blud. Rekao sam pa su A da, stvarno. Ubio mi je u kretanju, nevjerojatno. seri! Ne mogu pa vidjeti više. Pa te ja lupim ti granjem, vidjet ćeš. Šta ti radiš ti, gledaj? Izgleda da ovih imamo šebana vaših ne možemo priđemo, Ovi naši pokušaju skinu strelama, Raspameti. Sam u stvari. I neko prilazi, a on je ti. Nije on. Gdje si ti otišao, Imamo 2 čitara koji će vas ubiti, a oni su... Ne, jedan slučaj piše flying znak, ma jebo to, ne živim. Ne živim. Jasno. A, završila se igra. Oj, sada flag, A vi ste nas odrali. Pa dobro, ljudi, to je to što se tiče ovog gameplaya s Vekom, tako da hvala što ste gledali. Lajkujte, šerujte, subscribeujte i vidimo se u sljedećem klipu. Ćao!